što si išli s njim? To gore na to? Postigaj kako što treba. Ladna? Čovjek je već. Ule! Kad idemo na boje, sve? Ma neće niko drugi. Eno, dobro u Beogradu, da ti da mi napravili ovu majčinu. Da vidim. Kad bilo na televiziji sad? Pa ne, ona je nema. Bravo, druže.
Muzika malo še imaš. Muzika imaš malo še imaš. Što nema autobus za tuka. Nema autobus za tuka. Ne, ima. Idem sad i čekaj. Ti dole kad čekaš možeš peški da dođeš do tuka. Ja ne mogu peški. Mogu kad idem na Mačka voda, znaš, pa ni sredska se puštam po vodu. Probaj ovdje, pa se naneseš krivo si. Ovako kad znaš da mora vidjeti moje. Sada tamo na šijet skakači se Slavko. Šta je ona crna? Crna. Televizor tako niti u boja, to već kom neki video. Toga što neki video. Ono ganda je za rukičku. Nikad ne se kupiš. Ma da mi ide, mate, ja ne Ja ne znam što toliko merak imaš da Pa ja nisam se kupao nikad. Ja ovako ti nisam okrenuo veze. Ne da ti ga ono radili za vrata, tako da je... Ko se da ti misliš da bavi Sve ja. Gdje sam rao? Počila stala hodna. Koji je dan? Ja to programiram. Sam dobio. Pa ne, ona što je nasilje. Ne, ništa. To 6. Pa nije. Premača je evo 6. Da, stvari da ideš u da, stvari da ne ideš, ne se pari idemo ovdje pari da ti da ne ideš to. Zeleno i to. Kaj je zeleno pivo, ej? Ovo samo ocu pokaže ništa više. A on gleda ne pijem dok je maj. Ovo ti se čuje što nema ovdje. Evo, da napravim kabanicu ovdje, konobara što ne dolazi i snimi neki dok. Znao kako se u prirodi tuče.
Ko vetar. Samo ga nema, odu. Kad najpametniji čovjek koga sam sreo majke. Kasnije, tvoje godine mi se vrati. Ne se ne bi vadi se. Čekaj toga mi. Ma nije me žao. Nije ja. Ne brze, pa konec. Još jedna ima. Eno je ovo, ići godinu.